na redakciju. Dobar dan, došli kolega. Bolje Saša. Ajmo da bacimo par finih krugova, koliko budemo mogli. Znači, trava, 1, 2, pa idemo ove desne krugove. Biće malo teže zbog sunca, to jest ka suncu četvrte, ali trudite se da bude kako valja, može. I trudite se da greškice stisnete, da to liči u granicama od do, bude kako valja. Norme znate, vizure znate, orijentire znate, vetar je za sada bez uticaja, fin je čisti 120, ostalo je sve poznato, kolega, okej. Ima li pitanja? Any questions? Nema questions ili ima questions? Bez questions. Ajmo. Kod mene vrata zatvorena, zabravljena. Zatvoreno. Tako. Da li se ćemo petice, kolega? Idemo. Za 5. Može. Mašina je vaša. Ovdje li se? Odobreno. Može.
Bude. Šta ćete za večer, donesem nešto lagano? Vidjet ćemo sve. Anketamo se sad, pošto idemo nešto, donesem večer, nećete im pobeći tako. Šta piše ovdje, ljudima, bolje vidite nego ja. Sekundu samo. Sekundicu, da. 120,19. Ubogato, to je neka frekvencija, ja mislim, Zatvora. off. To je to. To su ključevi, iskačete vi prvi, to je debela meca. Programi, letu đaci, kano ptice.